me baš tu peruća cidrinu, lepe cure uživam u vinu, reku Drinu ponos moga kraja, ona mi je simbol zavičaja. Reku Drinu ponos moga kraja, ona mi je simbol zavičaja. Gde je bašta, gde je Drina, tu je moja dedovina. Gde je Tara, gde su jele, tu sam rođen, moja sele. Selo Gvozdac u opštini Bajna Bašta, zaseok Podsten, dan uoči Svetog Nikole, koga slavi skoro svaka kuća u ovom kraju. Decembar, a kao da nije. Umjesto snegom prekrivenih brda, mraza koji štipa za nos, ambijent je potpuno drugačiji, kakav se ne pamti posljednjih decenija. Suncem obasjani brežuljci, neuobičajeno toplo vreme, izmamili su meštane u dvorišta koji žurno obavljaju posljednje pripreme za slavu. Gvozdac je povlensko selo koje se prostire od reke Drine na sever do Ovčinje i reke Trešnjice. Naselje je ispresecano potocima, dok se na širokom području izdvajaju tri brda, Lozanj, Bobovac i Trubala. Ispod vrhova povlena iz krečnjačkih pećina izbijaju vrela i grade jaku i vrlo brzu gvozdačku reku. Po predanju, selo je osnovano u 18. veku, a u Knez Miloševoj Srbiji u Gvozdu su bile 52 kuće. Ime je verovatno dobilo po crnogorskoj metafori za kamen koji raste uvis, gvozd. Priroda je u Gvozdu lepa i čista, plodno gvozdačko polje pogodno je za poljoprivredne useve, dok se u brdskim delovima sela mahom gaji jagodičasto voće. A kraj sela kućica, za kućicom ograda, za ogradom mile ore, viče na volove, za ogradom mile ore, viče na volove. 2001. godine ekipa nekadašnje opštinske televizije BB Kanal 4 posjetila je domaćinstvo Pavlovića u sklopu serijala emisija Kamerom kroz naša sela. Sada, 18 godina kasnije, tada mali Vladimir je momak za ženitbu koji u Gvozdcu živi sa braćom i majkom Katarinom, koja je u ono vreme bila jedna od prvih devojaka koje su život u Beogradu zamenile životom u ovom brdsko-planinskom selu. Ja sam spavao ovde, vi ste došli tu, snimali ste, to sam gledao na internetu. Ja sam se tek probudio, pokojna prababa je sedela tu, baš gde vi sedite, i plela je tu i došla i meni kaže, ne da nana oči svoje, ne da baka oči majne, tako nešto bilo, ne zna nija 100% tačno. I vidite, posle 18 godina opet se došli u naš dom i pogledajte sad koliko smo mi ljudi odrasli i da se vreme menja i to je to. Majna kuća, šta ćemo sad ovi ljudi, hoću da te gledam vode. Hoćete li voditi ovo moje djete? Jel, sine? Ne, da tebe Maja, sine, Maja oči daje tebi. Ne. Da Maja svoga sina. Bili su to mnogo tople reči i dobre i bilo nam je mnogo lepo ovde. A to ti je brat, jesi ti stariji ili mlađi? Mlađi dve godine od njega, Pavlović Darko. I ovde ste sada? Da. Vi ste pomalo i Beogradani, pošto je majka vaša iz Beograda. Da, majka iz Beograda, iz Višnjice, Čale ovde i eto. To je bilo davno, 95. godine, kada sam ja došla ovdje. Vaš pokojni beli muž, da, je tamo nešto radio? Jes, on je tamo radio u građevini i tamo smo se upoznali i tako smo... Sa ovim ministricom Marko Marković, ovdje jest. Tamo radio. I posle sam ja došla ovdje i svidjelo mi se i ostala sam. Rodila tri sina i tako. I kako sada živite ovdje? Pa lepo, lepo. Možete da živite? Može, naravno. Deca su stasali da rade. Jeste, oni su odrasli. Najbitnija je sloga. Ako nema sloge u kući, ne može ništa da se postigne. Tako i u selu ne može da opstane ako se ljudi ne slažu. Što je najvažnije, a drago mi je kod nas ovdje u Gvozdcu, bar u ovom naseljenom zaselju, oko ovdje postanje, ljudi se slažu i zato opstajemo. Evo, urađen je asfalt 500 metara, zahvaljujući ovom čovjeku Marku Marković ovdje, zahvaljujem se opštini Radu Filipoviću, što nam je došao asfalt tu, čekali smo taj asfalt, znači to je 500 metara, drago nam je što je došao tu i daje nam poticaj da ostanemo da živimo u selu. A da to nije možda asfalt koji će vam pomoći da ode to da? Pa, za sada ne. Za sada ne. Ima da se za sada ne.
Bili... Šta je to jesto maline, šta vam ovdje radi? Pa ovdje maline imamo, posadili smo kupinu, ja bio sam u Njemačkoj dva puta, po tri mjeseca sam bio i planiram opet tamo tri mjeseca ovdje i to je to. Pre svega poljoprivreda ovdje na selu i to je to. I važno je da se volite to. To je najvažnije, najbitnija je sloga u kući, ako nema sloga u kući niko ne može da ostane, tako i u selu. Lepo je čuti reči tako jednog mladog dečka. Jeste ga vi tome naučili ili život? Pa izgleda malo ja, malo život. Dolaze li vaši iz Višice, imate li tamo? Dolazi majka, je došla sad za Slavu. A za Slavu je došla? Da. Gdje je tu, nije? Kod sestre je, trenutno nije tu. Dobro. Jeste li sad, nije ni kraj da se sabiraju godine, zažalili što ste došli ovdje? Pa nisam nikada. Ne. Imalo još, beše u ono vreme još nekih odavljena? Da, je trva, pa sestra moja, pa komšinica, sve smo tu. Jesu se sve zadržali? Sve su opstale. Dobri ovi neki goštani. Jes. Dobra voda prije svega. Šta će nama rat? Šta će nama muka? Mi hoćemo da nas grli tvoja nežna ruka. Mi hoćemo da nas grli tvoja nežna ruka. Ljubav nam daj, sudbinom se ne igraj. Ljubav nam daj. Tradiciju i pesmu ovog kraja neguje i muška pevačka grupa Gvozdačke delije koja nam je ulepšala muzički deo emisije. I pre 18 godina Gvozdačke delije prikazale su gledaocima svoje umeće, a sada istu pesmu pevaju u podmlađenom sastavu. Mi hoćemo da je naše i cveće i vaša. Mi hoćemo da je naše i cveće i vaša. Ljubav nam daj, ljubav nam daj, sumiram se ne igraj. Ljubav nam daj, ljubav nam daj, sumiram. Uslov za opstanak na selu su asfaltni putevi, a uz pomoć lokalne samouprave ove godine rekonstruisan je put Ovčinska reka Gvozdac dužine 9 km koji je asfaltiran 1992. godine. Urađeno je i 500 metara novog asfalta. Kroz selo prolazi i minibus koji đake vozi i vraća iz škole. Učenici od 5. do 8. razreda idu u osnovnu školu Stevan Joksimović u Rogačicu, dok se srednjoškolci najčešće opredeljuju za gimnaziju ili tehničku školu u Bajnoj Bašti. U samom selu radi četvorogodišnja osnovna škola, izdvojeno odjeljenje Rogačičke škole, koju pohađaju 4 đaka, 4 devojčice, 2 u drugom i 2 u četvrtom razredu. To su Dijana Marković, Nevena Đokić, Jana Đokić i Dejana Marković. Ima nas dvoje u drugom razredu i dvoje u četvrtom. Pa kako izgleda vaš? 4 devojčice, da. Cela škola. Je to lepo? Jeste. Pa ima li dečaka? Nema. Kad će doći dečaci? Još malo će doći. Pa kako izgleda jedan dan ovdje? Gdje je tvoja kuća? Jel se vidi odavde? Pa ne vidi se baš, ali gore je. Kako se zove taj deo sela? Postenje. Moja kuća je gore. A kako se taj deo sela zove? Ulice. Ulice? A, ulice. Znači, Gvozdac ima ulice. I koji su ti razred? Drugi. Drugi? Drugi, odlično. Pa kaže, kako je u školi biti ovdje, ovoj Gvozdačkoj, jer vam nedostaje drugari ili nešto, šta će... Pa lepo je, više vam da sam u školi. Zbog čega? Pa... Da bi dobila jedinicu, da ovo, da ono, jel to? Ne, da učimo, da svašta nešto radimo. I brže prođe dan? Pa, prođu.
Jesi li ti u svetu kompjutera? Ne. Kako te to nazvi? Dara. Ili daleko tvoja kuća? Pa, nije baš. Nije ni blizu? Pa nije ni blizu. E, sama dolaziš? Ne, dolazim sa, nije, sa njom i sa njom. Znači tri đaka i još jedan, i to je cela škola? Da. Pa kako tebi izgledaju dani ovdje u školi? Lepo. Aha. A šta će biti kad završiš taj četvrti razred? Pa onda ću otići u Rogaćicu, ali ja mislim da je lepše ovdje nego u Rogaćici. Pa kako misliš kad nisi ni bila u Rogaćici? Pa zato što ovdje čisti vazduh. A zbog vazduha? Da. A ima jabuka uspod, sigurno? Ima dosta voća. Pa je li rodilo ove godine? Jeste. Šta je najviše rodilo? Pa možda grožđe ili jabuke. Grožđe, ovdje rade grožđe? Da, ili jabuke. Pa ima li jabuka sada? Pa ima. Spojila sve? Pa svi su sad, sada svi pokupili za tavan, za zimu. Na tavanu su? Da. Oh. Mislim, kod mene su na tavanu. Pa je, dobro, dobro. Pa ko se jede jabuke kod tebe kući? Pa kod nas u kući ima sedmoro, tako da nas sedmoro za zimu pojedemo puno. Odlično. E, ajde sad nabroj, ko je to sve sedmoro? Pa, baba, deda, mama, tata i dve sestre. A nekako ti govoriš kao da nisi ovdje rođena, ili? Ja sam odavde, ali mama mi je iz Bajne Bašte. Pa imaš ti batu, seku? Imam sestru i brata. Koliko vas ima u porodici? Šestora. Odlično, odlično. Znači, mnogo vam je lepo ovdje. I volite ove lepe dane ili volite kad je sneg i kiša? Pa više volimo kad su lepi dani. Aha, a kad je kiša, to nije? Pa kad je kiša, nije baš našo pokisne. Aha, a sneg? Pa, sneg, volimo i sneg, ali budemo ovdje. A šta se dešava kad ideš kući, sretaš neku divlju životinju ili nešto? Pa, srećemo razne životinje. Kao na primjer? Lepo je kad idemo gori, lepa priroda. Aha, aha. Znači uživate svi u prirodi? Da, uživamo. Šta je sa kompjuterom, imaš i kući? Pa imam. A, je li radiš nešto sa tim? Ne. Imaš i mobilni? Imam. I nosiš u školu? Ne, ne nosim u školu. Što? Pa se igraš malo i to? Ne, u školu se samo uči. U zaseoku Podstanje ima male dece, tako da će škola raditi i narednih godina, a budući đak je i Sara Marković najraspoloženija za priču sa našom ekipom. Šta imaš ti kod kuće? Tatu i mamu i babu i Kostu i Luku i mamu i babu Radinku. Je li baba ti najbolja? I sinu. Koju sinu imaš? Čičinu. Čičinu? Šta Čiči dođe sina? Problem. U gozaču je, a neće da dođe. Ko neće da dođe? Baba, strina. Ne, ja nemam seku. Dobro. Imam samo brata. Dobro, koliki je tvoj brat? Još mali, još. Koliko imaš? Još jednu godinu i hoda. Je li piški u gaće? Ne. A, što? Zato što je mali, biski u pelenu. A u pelenu, dobro, dobro, dobro. Pa da li je to dobro? Pa ne znam ja. Piškaš i ti u pelene? Ne, ja biškim samo na nošu. Bravo, bravo, ti si najbolja devojčica. Aha. Ima li ko bolje od tebe ovdje? Pa nema niko bolje od mene. A, ko ti kupio čokoladu? Pusti, umorila sam se. Nemoj ništa. Kak je umorila? Ima da mi otpevaš jednu pesmu, pa ću dati jednu paricu ako ćeš. Ajde. Jabučice, jabučice crvena, na visokoj grani. Veta džuva. Dobro. Veta svira, ostade da beše šira. Dobro. Den diše sinov, a ostade... Olete na krovu. Jeli, a ko je tebe naučio tome? Pa. Je li baba? Nije. Koga ti najviše voliš u tvojoj kući? Ili tatu ili mam? Koga? Tatu. Marko i Snežana, koja je rodom iz Ljubovije, posle skoro 20 godina života u Beogradu vratili su se u Gvozdac, najviše zbog Markove majke Stane, koja se razbolela i nije u mogućnosti da živi sama. Ima i 5 kćerki koje su udate i imaju svoje porodice.
Posle dve godine nove kuće sam se razbolela i onda sam posle krenula da se lečim. Sin i sna su mi se vratili iz Beograda na osnovu mene što sam se razbolela. Udala sam se 66. imam 6 dece, 5 ćerki, imam sina, hvala Gospodu Bogu milome, drago mi je što sam ga rodila i što mi je sna dobra. I imam 17 unučadi, 11 pravnučadi. Hvala mi, sve je to za ponos. A koliko imaš godina? Koliko imam godina? Imam 50. godište. To ne može neko, to kompjuter treba izračunati. Pa ne može. Jeli, onda vidimo, to je ta tvoja porodica, dakle... Da. 5 čerki, sin i snaja. Jesi se to namjerno razbolila da bi se sin vratio kući? Ili se sačuvaj Bože, nisam, to mi je Bog takvu bolest valja dao. I onda razbolela se. I sin mi se vratio vodom oko lekara i drago mi je, stigla sam i na vreme. Ja lečim se i dalje, ali šta ne mogu se vratim mladost. Dobro, glavno si sretna baka. Sretna sam i presretna. Što ona je rekao da mi je Gospod Bog dao sve ono što treba i kako treba. Sve mi je milo, zdravo i drago i nek ostanu iza mene živi, zdravi, ovako svi, kao što su i do sade. Znači, nema... Muž mi je umro 2009. je posle, da je muž možda postao, ja sin se ne bi ni vratio, hvala Bogu mi je se vratio i on mene leči, ne mogu da se sada ništa pokudim. Kako sam bila, sad mi je dobro. Ja sam radio u Beogradu 20 godina, imao sam građevinsku firmu. Imao sam i preko 100 radnika radilo u firmi, pa sam dosta radio. Radio sam visoko gradnju i tako ona se razbolela, ostala sama. I onda nisam imao uslova da je neko voza svaki dan doktoru i tamo vamo. I onda tako prekinem posao, pogasim firme i ja i supruga dođemo tu sa decom. Pa ima. Ženu tu u Beogradu, ne? Da, ženu sam upoznao u Beogradu, a rodom iz Ljubovije. Znači, blizu ste ovdje? Pa jesmo, da. Sad je ona blizu, je njeni i tako. Odlično, znači, lepo ovdje sad živite. Pa lepo živimo, da. Bogato vam je domaćinstvo, ja vidim, imaju... Pa jeste, mislim, sređeni smo, lepo živimo, ne oskuđevamo, mislim, svi kad pričaju kamerama, svi se hvale da lepo žive. Ali ja, kao ja, lično lepo živim, ali život na selu je težak. Se hvala? Ne, ne, ja. Život na selu je težak. U gradu je pa jeste, u gradu je jeste teže u neku ruku, ali je daleko lakše nego na selu. Mi smo daleko od glavnog puta 7 km. Za razliku od Poljanaca koji žive u polju, koji imaju besplatan prevoz što idu za Bajinu Baštu. On sedne u minibus i ode do grada i vrati se, ne košta ga ništa. A svaki meštan odav koji krene u grad sa kolima, on mora si ipak 1000 dinara goriva. Kao da plati taksi da ide do grada. Ali vi živite na visini. Pa mi živimo, mi smo visoko i pogledajte naš zaseok, ovdje je puno omladine. Šta će ovi momci od 18-19 godina? Oni ovdje rade i preživljavaju danas do sutra. Nama je Filipović pomogao dosta za naše selo i mi ga inače podržavamo, jer baš je dosta pomogao u zadnje 3-4 godine kako je na vlasti. Ne bi imali ni puta bez nje. Bili smo zapušteni sa strujom, sa putem. Tek sad imamo neke normalne uslove. Ali je šteta za ovu omladinu. Velika je nezaposlenost. Zadruge su pogašene. Seljak obere malinu, prinuđen je da privatnik u hladnjaču. On diktira cijenu koju hoće i plati kada hoće. Tako isto i sa mlekom, sa svakom proizvodnjom. A čime se ti baviš konkretno? Pa ja se bavim i radim ove šumske puteve, imam bager i tako. I vršim usluge seljacima, kome treba kopam, vučem kamionom. Vršim usluge. Para imaš? To mislim, ne oskuđevam, da. Imam i neki nekretnina u Beogradu, izdajem. I tako. Pa jesam, da. Dobro da ovaj vazduh utiče pozitivno. Jeste, ali mi je žao i ove omladine koji su na selu i koji ostaju i ko će da ostaju. Svako voli da ostane gdje se rodio. Ali šta će sutra za doprinose, za osiguranje, za zdravstvo? Niko nema overene knjižice. Tu treba država da pomogne tu omladinu koji su u zabačenim mestima kao što smo mi. Svakome ko je preko 500 metara nadmorske visine. A ti si imao sreću da nađeš ovu Ljuboviđanku pa da dođu u planinu? Pa jesam, što je jedan moj prijatelj Radovan, kaj ko nije iz Ljubovije, bolje da nije. Znači neko da je Ljubovija dobra? Pa jeste, da. A vi iz Ljubovije dođeste ovdje u planine? Da. I jeste baš u gradu Ljubovije? Ne, tu jedno selo. Kako se zove? Ljubovije, Postenje isto. Kako? Postenje. Postenje? Da.
A i tamo znači postojanje? Da. Iz jednog postojanja u drugog? Ali mi smo se upoznali u Beogradu, ja sam tamo radila kao frizerka, tamo sam živjela 17 godina i onda smo se vratili ovde. I, kad i lepo reče, mi je ovde. I kad on reče, ja sam iz postojanja, a ti kaže, i ja sam iz postojanja, i onda dva da, i evo je vas ovde. Jeste, i onda smo došli ovde prije 3 godine, ali tako? Pa tako, 3 godine. A šta je sa roditeljima tvojim? Pa dole su mi mama i sestra, a otac mi je preminuo. A u Ljuboviji si išao u školu? Da, imam je kuću baš i u Ljuboviji, ali moji su trenutno tu par kilometara od Ljubovije. Iz Velegrada doći, iz Beograda, iz one gužve, u jedan ovako divan planinski kraj, u postojanje, pa kako ti to, kaka su ti osjećanja? Pa lepo, dobri su ljudi ovdje za druženje, sve ima dosta omladine, to je bitno. Dobre su komšinjice, slažemo se, okej. Okay. Ja imam dosta obaveza oko dece, tako da gledam svoja posla i vodim svoje brige. Dosadno je preko zime kada padne snijeg, onda... A kakvi su vam planovi ovdje, hoćete da selite pa se... Pa sada smo ovdje, pa da li ćemo da vidimo kad deca krenu u srednju školu i tu možemo... Hoći sad skupaj lovu svojim mašinama, pravite ove puteve. Pa pravimo, pa neki stambeni objekat treba da radim u Bajnoj Bašti, radim sad projekat, završavam pa... Da bi ostavio jedan stan za sebe i resto za prodaj. Ovdje nisam zaradio sigurno. Ovdje nisam zaradio. U Bajnoj Bašti kako sam došao samo trošim. Prodao sam 4 stana u Beogradu za 200.000 eura i vratio se u selo i potrošio ovdje. Mnogo trošovi Bošćan. Ba nešto mnogo trošovi, skup je život. Skup je život. Mnogo je skupći život ovdje na selu. Pogotovo gdje mi živimo nego u gradu. I svaka kuća ima i Total, i internet, i svaki član ima račun na telefon. Veliki su rashodi. A niko nema nikakvo sigurno primanje. A čekaš tu malinu da obereš, privatnik ti stojava sa cenom. Ne bavim se malinom, ja sam imao, u mene Keva držala malinu, čim sam došao odmah, sam to izoro i počistio. Svaki seljak koji se bavi s očarstvom, sa kravama, sa malinom, sa proizvodnjom, neko malo zbiljnijom, svaki proizvod, svaki ti privatnik diktira cenu i hladnjačar i plaća ti kad hoće, kad nema para, daje ti namirnice od prodavnici i koje ti trebaju i koje ti ne trebaju i to se sve tako razvuče, isjeckate i nikad ne možda skupiš taj neki svoj novac da bi nešto ostvario, da bi nešto prinovio i sve to tako ide. Dragoslav Pavlović je rođen 1947. godine i njegova supruga Draginja, 3 godine starija, u braku su 57 godina, a uzeli su se jako mladi. Dragoslav je imao samo 15 godina, pa su zbog toga dospeli i do suda. Korpo stenama u kolebi me majka rodila. Rodila me u kolebi. I ništa, ona je imala 48 godina kad mene rodila. A otac imao 50, i ovaj je 49. I onda je, oni su mene tako gajili, ja sam pošao u školu 54. 58. završio 4 razreda na ulicama kod škole gdje ste bili. Onda je trebalo, onda je nije se tražilo da ti ideš dalje. Ako hoćeš ići u školu, hoćeš, zvala se gimnazija kad pođeš u Rogačicu. E, došao ti je učitelj Dušan, bio neki i Draga. Učili nas i došla neko, kaže, ko će, ja bio vrlo dobar. Kaže, ko će da produži još 1 godinu da ide u školu. Ja sam produžio tu godinu, išao još te. 5 išao. Onda, kad sam završio tu školu, roditelji, matori, majka, bolesna, otac i on stigao moji tvoji 70 godina. Majka Javuče imala romatizmu, kuka, beda, kuka, vaja po krevet, taj sine, ti se mora ženiti. Kako se ja ženiti? A ti koliko godina? 15 godina. I Draginja moja žena. I dođe i čuva ovce, ja dođem dečkicu konje, ali obilazim i ovo, ono, stari momci dolaze njoz, ona bila ko lutka, lepa devojka, ne možete da reka. Valjda je ni lepo i dalje. I onda je ona, ja počnem nju, ona počne pusca i ona oko mene izdje i tamo vamo i tako mi hoćemo. I siđem ja ovdje i kažem, a otac mi je sve poznavao, prolazla on i majka i sve viče, a otac mi je bio majstor, pa njenom ocu radio kuću tamo. Znači... Kaže, lepa na devojčica, dobra Pavlova, evo sine, kaže, ne znam da nisi mlad, kada ovo objeli kolutka. Ništa. Ona se upoznamo, čuvala ovce, ona kaže, eto, vidi poći, a ništa, ja siđem kući njima, kažem, bilo u Čimitrov dan, na 2-3 dana. Dođem ja i kažem ocu,
Reko, more, Draginja reče, Dragosava joj ima, reko, Draginja reče, idemo da pitamo njenog oca Pavla, ona kaže da će poći, ako neće, ona će poći sama kad, ništa. Bi neki Dragoljub dođe i on, večera smo mi gor u staroj kući, dođemo u Vranjaču, ne moš reći. Njena majka Perka, otac Pavle, posedamo, sinija bila, nije bilo ostala, onda je one tronoške stolice, jok lampa i moj otac poče pričati, a stidljiv deko. Šta kaže to, šta? Kaže, druže Pavle, a Pavle njen otac stari samo dve godine od mog oca, generacija. Kaj ja sam došao, kaže, da pitam za moga Dragosava tvoju, kaže, Draginju, kaže, ona kaj je rekla kaj je da će da pođe, ako će, ali kaj je rekla pitaj taj, taj vam ga zvala. Da. Ne mogu reći Pavle, kaže, pa ja volim, kaže, i Dragosava dobar je kad ga viđam i ovo i, kaže, ako će da je, kaj je vodi, tata moj povika, otac kaže, pa neke, da vodimo večeras. Yeah. Ajde ništa, ona ode tamo, spremi se, ovo snau imala mileniju, ona spremi i dođem ovde. Ovaj Radomir ovde, znao da kolje, znaš, toku mi odemo odmah, zakoljemo dvoje brava, to se peče, narod konči opet 60 kuća dođe, osvanemo mi, lampe popalimo, venjer sija, ovaj dere noćno našljivi, ove ovnove, milo ocu, milo majci, ona i tako. Milo vada i tebi. Pa dobro i meni, ali njima milo što je to i eto, posle pričati ja. I šta, kad poče se problemi? Komšija te otkuca? Ne, bio tu neki Veljko, zna ga Mila. I onda je Marko bilo mladoletan, isto nisi mogao, morao si da platiš kaznu ili ideš u zatvor, ne, mladoletan. Ti si tada imao 15 godina? 15 i 16 stupio kad sam išao na sud. To sam upamtio dobro. A na sud si išao zbog ženitve? Zbog ženitve. Ovaj me prijavio i oni mene pozvali gor. Dobro. I kaže... Sudija, prvo kad je bilo suđenje, kad ideš ti, kad dečko, da daš mokraću i krv, kaže da vidimo kod lekara, jesi ti sposoban, kako je. Ja odem da mokraću i krv i po zakazano suđenje, 15 dana. Gde je bilo suđenje, ja, u Bašti? Ko ti je sudio, sjećaš se? Bio je Prekovačević, je bio, ali mlad, mlad je bio. Jeste, ondaj, i Milovan. I ondaj, dođemo tamo, on sasluša, dado ja ono, one rezultato, doktor, oni gledaju, saživaju se, kaže, vidi, oni vele, kaže, porotnici, ovo vidi, kaže, mlad, kaže, ženio se, kaže, jo, što si priča, moj otac opet, a nekim bi pametan. Pa kaže, slušaj, ti reci da to nisi ti odobravo, da je on dovo i šta ću ja? Ništa, otac na sudu, kaj ja nisam branio, nisam odobravo, ja ne mogu sad istrati iz kuće, kaj njih dvoje, šta će, oni se hteli. Ništa, ode to Užice, iz Užica se vrati, posle 15-16 dana i kaj je Pavlović Dragosav odobren brak. Eto, a onda opet nove ovce stradaju. Eto, ja, pa posle svadbi pravio normalno ljudski, otac je ni mi. Znači, a ja, i to traje već 60 blizu godina. 60... I 57 godina. Kako a koliko ona bila starija u tom momentu? Te? 3 godine. Imam 2 sina i čerku. Je vam nije smetalo to što vam mlađe? Pa nije što će smetati, nije. Čujem da niste baš, da ste se svađali u braku? Nismo. Nikad? Nikad. Jel nekad digao ruku? Nije, nije. Slagali smo se lepo u braku. E to je baš deć smo odgajali i posle ovoga starijeg sina oženili. Snao imam dobru. To mi je sna. Aha. Snao imam dobro dobru. Deca su mi dobra, ovo mi je mlađi unuk, a ona je tamo, što je svirač. I on je unuk, ja. Ja, ja, a ona je starija u Bašti, što ovo je njegov sin. I tako lepo smo sve proživili, ja, lepo živimo, jete. Tako. Nisi bila ljubovna kad išao po terenu? A nisam. Nisam. Ne, potom je bila dobra. Nisam to. A Šaro jesam. Ja. Ele, ruku na srce, brat. Ili, bio sam lepuška, kopanje nisam. I žetva, koliko hoćeš. Ja. U Crnoj Gori bio radio za... Crnogorke lepe, cure. Kak. A jeste vole Crnogorke? Jesu, ostaljale me kaj i posao i sve, ali ja nisam, ne bi ostavio nju i decu za milijarde. E, baš si dobar. Za milijarde ne bi. Danas nije tako vreme. Pa bilo kako bilo, ne bi ja moga cela i Radenka i Radu ostavio da sam milione mi davali.
Svega je bilo pre, nije ko sad, je bila žetva, bilo kopanje po 30 žetovca, 50, to ujito peva, to se večer igra, to se gona, to do 12 sati kola se vode, niko su usto nije. A sad ova omladna posradala kad bi dan kopala ili srpom žela šenicu. Do 70. nisam osjećao, mislim bio sam kao mladić u poslu svakome. E sad je 30% osjećam kako za ove tri godine. Od ovih vedrih, dobrih i veselih domaćina Pavlovića rastajemo se sa osmehom. Pozitivan stav prema životu drži ih zajedno skoro 6 decenija, a jedino ih pomalo muči zdravlje. U selu srećemo i pčelara Radoja Markovića koji se pčelarstvom bavi tek 2-3 godine, a već ima 50 košnica. Koliko imaš košnica? 50 i neka. I jesu sve pune? 50 je puno, ovo nije. Čela ili meda? Čekaj. Čela i meda, ima i meda pomalo. Ima? A je li valja onda, je li usunčite, ima li za nakupe malo? Pa, nađu, traže. Umeš li to da radiš? Ima pa, puno posla. Pomalo, uči se, ima, u proleće ima dosta. Prihranjuješ? Obavezno, i zimi, i pogače, i uje se šećer i tako. Onda se to ne isplati, bolje pravi pa, medo. Pa, ne vredi, mora tako. Jesi našao meda? Nisam ove godine, ja sam razrojavao samo, znaš. Išao sam na rojeve da imam... Kad bude bilo meda ti nas zovi. E, dobro, zvaćam. A šta je sa ovim... Imaš i krave? Imam tri. Imaš teladi? I jedno. Kući žena ti? Ja, žena i ovaj malecki. Ide u školu. A to je šta je? Sin. Koju školu? Ide u gimnaziju u Baštu. Bravo. Kako ti ovdje u selu? Pomaže li ti koliko ovo? Pomažemo se svi. Jel? Je li bilo klanja svinja tu još? Jeste, i to je malo bilo. Oči se, sjeta sigurno. Ja kako se živi? Pa, kako ko može. Imaš kakva primanja? Od ništa. Kako se ovdje živi, a nemaš ništa? Ništa, nema od rada to... i to ti je to. U domaćinstvu Mijatovića dočekuju nas ljubazno Milomir, njegova majka Milojka i supruga Valbona zvana Vanja i njihove dve bliznakinje Sonja i Tanja stare 4 godine. U goste im je za slavu došao i Vanjin otac. Ona je iz Albanije i sela u blizini Tirane pre 6 godina došla u Gvozdac gde se udala i zasnovala porodicu. Vešta je u seoskim poslovima naučila je da muze i kravu, a selo je, kako kaže, lepo i ovde i tamo. U rodni kraj odlazi 2 puta godišnje da poseti rodbinu. Koliko ima godina kako si ovdje? Ja? Da. Još malo 6 godina. Jesi li znala šta da kažeš? Ne. Ništa? Ne, ništa. Ni volim te svome mužu? Ne. To upravo sam znala malo. Malo. A šta je sa decom? Rodila si 2 ćerke. Da. Kako se zovu? Sonja i Tanja. Po koliko godina? Po 4 godine imaju. Dobro. I jel su ti oni glavna razlog, jer on ide da radi, ti si sa njima ovdje i baba. Da. Uživate. Blizu ti je škola. Da. Onda... A za koliko si naučila jezik? Za mjesec dana, mjesec i pol dana, ovako. Kako si to naučila? Pa lepo, malo preko njega, malo preko televizora. Ali bila puna kuća pa dolaze, priče igre karte i to. Da. Pa dobro si naučila, dobro znaš. I kako si upoznala svoga muža? Pa ja sam upoznala preko trubača. Kako, kako? Pa on je došao, je vozio trubača, ja sam upoznala tu. Kao ne znam šta da kažem. Pa kako ste pričali, vas dvoje, prvi put? Pa ništa, prevedi ovaj trubač. A trubač te vodio? Da. Trubač znam vas? Znam. A njega sam upoznala malo preko trubača, malo preko ona devojka, ona žena iz Ovčinje, kako to već. Vulove. Vulove. Aha, aha. Zato ona ponekad dolazi, ona provede šta, kako treba da radim, šta treba da pića ovako. Malo preko trubačove ženu, malo preko trubačove ženu sestra. Pa kako on tebi objasnio da hoće te vodi u Srbiju? Pa to sam kapiraja šta hoće on. Pošla si ovde, ne znaš ni na karti da nađe gde je Gvozdac. Da. To je hrabrost? Pa šta? Je li sve što je obećao tada ispunio? Da. Sve? Da. Rekao mi da će da pravi 2 blizakinje, vidiš, i ja pravo, je. Oni vidovite, je. Da. Je li rekao, će li još dece? Učimo još. Ja šta, Učimo ja šta? Samo dvoji. A? Ne može dvoje da stane. Samo kad dođe i nek bude puna škola đaka. Sljedeći put ako bude, bude trojka, ne dvojka. Dvoj sat je došao tata ovdje. Da. Je prvi put? Nije prvi put, moram mnogo puta. Imaš koju sestru još da se uda, da nađe? Nemam. Nemaš. Ne, zbog čega, jer mnogi hoće da se oda do žene, zato što ste vi dobre, vredne i
tako na glasu ste dobro, stvarno Albanci tako kažu. I dobro je da si došla, dobro sad ne mogu te pitati pred mužem. Pita s tobom, hajde. Jesi li se pokajala? Ne. Bravo, to je važno. Ovo znači da je dobro. Dobro je. Najbolje. Da, najbolje. Je li sve što zaradi i ostavlja ovde? Pola. Dobro. Oni na terenu radi, ti i baba se slušate. Da. Imate jednu kravu. Predajete mlijeko? Ne prodajemo. Nego? Sir. Sirimo. Kaj, to ti sve radiš? Ne, radi svekarva, da. A šta je sa ribama, govorio, ko to radi? Pa riba pola. Pola ja, pola Mimi, pola majka. To kad delite pare? Kad delimo pare. Da, imaš li prijateljica, drugarica ovde? Sve. Imamo. I dolaze, da? Ideš i ti? Idem. Ideš u Bajnu Baštu? Ponekad idem. I ti si puno optimizma, je li? Nema problema za sve ovde u životu. Nema. Deta su, hvala Bogu, zdravi, ti se zdravi. Hrane imate? Da, imam. Sad puno auto dotarno. A za Slavu? To samo, za sad samo za Slavu, posle ima. Posle nema. Ima, hvala Bogu, tu uvek imam. Jel da? Da. Nikad niste gladni. Ma ovo je stvarno domaćinska kuća, mi smo sretni, ja obilazim, ne mogu da hvalim svaku kuću, ali ovo je ovde sve čisto, uredno. A šta kada je tata tvoj o svemu? Pa tata, ako nije svidio, ne bi došao mnogo puta. Svekrva Milojka lepo se slaže sa snajom Vanjom za koju ima samo reči hvale. Kaže da je vredna i poslušna i pomaže u svim kućnim i poslovima na njivi. Većina Gvoščana slavi Nikoljdan, pa se u sušarama umjesto pršute i slanine dimila riba, najčešće šaran i pastrmka. I porodica Tanasijević, Ratomir, Jelenka i Snaja Rada pripremaju se za prve goste. Ratomir je radni vek proveo kao poštar, pešačeći svakodnevno više desetina kilometara, a njegova supruga Jelenka prati ga kroz život već 61 godinu. Bio sam pre, tam preko brda, na očevini, a ovdje mi je brat preselio se, pošto nisam ni ja ni brat, nismo imali dece. Uzeli smo sestra po svoje i onda smo ovdje lepše bilo, ovdje napravili kuću i tu smo svi. Sestić mi je umro, 4 ćerke su ostale, jedna doktor, možda zna, Biljana Tanasijević, radila u Bašti, sad radi u Beogradu, a jedna radi u trgovini kod Nade. Bašta. A jedna je za čavkom gore, ovim, što ima hladnjaču, radi EPS-u, Bobanom. Znači sve su dobro. Jeste, a jedna je u općini, ona je na selu ostala. A vi ste ovdje, koliko ste već u braku? Ona zna bolje. Koliko ste godina u braku? Od 58. A koliko je to godina? Otkud ja znam? Ko da ja znam? Pa brojiš valjda godina, evo kako se... Jeste. A treba da imaš 60 godin, sigurno kako smo u braku. Jeste. Pa ja 38. godište. Nije, pa nismo imali dece, nije. A udala sam možda u 18. godinje za njega. Nisi 18. od 20. godine, ti si mene prevarila, jer 2 godine starija od mene. Počele su prevare od malena. Jeste, od malena prevare. I onda lepo ste živjeli. Pa lepo. Jeste li imali prike ovdje, nije nikoga bilo, jeste imali prike da se posvađate to? Pa, nekad malo prnemo, ali to nema da čutimo, da ne govorimo. On je bio pošten, išao u drugarcu stalo. Bio pošten, bio, nije imao žena nikako nije imao švala. On kaže da nije. Nije. Jo, kako, samo jednu. Pa ja, bora, jednu. Ja sam radio u drugarcu, ja da sam putao peške do Novčinju, 7 km. 14 km pešačio svakodnevno, bez terena. Onda nije imalo busa, sad hvala Bogu, zahvaljujući Oftini i Marku ovdje, sad imamo i minibus dolazi ovdje, a pre nije bilo, morao sam naravno peške dinen. Pa kako ti ovdje sa njima, da te slušaju? 83. sam ja došla. Ne može, samo ja sa njima, ja nema mjesta. 83. 73. Nju i tako. 73. Ona 4 ćerke. Ja sam 4 ćerke. Njene 100 čerke. Imam 8 unučadi. Znači zadovoljna baka. Jeste. Ja imam 9 pravunučadi. Imam
četiri unuke. Iako nemam decu, ali to sve od Cestića. Sve od Cestića. Ti si ovde tako dobar vazduh imaš. Tako dobrog predsjednika opštine, tako asfalt. Jeste, sve imamo, sve imamo. Srbo. Dobre komšije imamo, lepo. Ali to me je držalo, viš ne je Opska reka, ja u 4 sata jutru pođem na posao i gremam noć još. Da štidem na Opsku reku, tu sedem nam to. Bilo je tu čobanica, uslu čuvali. Pa jeste, jeste bilo. Bila ona, neka dolaza dole, bila ova Marena. Čuba ili? Čuba, ja. Pa on nju kao sretne i tako vide se. I priče, pevaju pesme. A znaš ko je blato bilo dole preko... Blato. Trebaju riba skreći. Sad je dobro, sad je dobro. U poslednje vreme Gvoščani su se malo više pokrenuli, pa tako i sproveli nekoliko akcija u selu. Ovog leta završili su za 4 meseca po sistemu ključ u ruke parohijski dom pored crkve Svetog Nikole, koja pripada i Gvoscu i Ovčinji, čiji su meštani također učestvovali u izgradnji. Projektom nam je bila predmjer i predračun grubi radova 2 miliona dinara, a mi smo blagajni imali samo 1.500 eura. Od tih 1.500 eura platili smo neke dnevnice koje smo morali vezano za zidanje i za fasadu. Ostalo smo mi sve i sa meštanima iz sela Gosa i pomaganjem i mobom odradili. I Ovčinje. I Ovčinje isto, da. I, znači li da je ovo crkva i Ovčinska? Jeste, i Ovčinska crkva. Oni su učitali dobro. Jeste, i Ovčinska je crkva, Popola i Gvoštačka, znači tako i zgrada isto. Pomogla je i opština Bajina Bašta, javno preduzeće, Nacionalni park Tara i privatne firme. Blagajnik je Ratomir Tanasijević, a predsjednik crkvenog odbora je Marko Marković. Parohijski dom osveštan je 18. juna, a domaćin slave u njemu prvi put za Nikoljdan bit će Pavle Pavlović. Obezbedio pića, ribu, kolače, sve kako ide to red. Kako će narod dovoljno? Pa kad se završi, mislim, tamo prekađivanje, prikanje, onda se sedne ovdje. Kad se oko 9 sati, ja mislim tako. Kad se izlomi kolač u crkvi. Kad se završi služba, prikanje se, prikanje, onda je svi iz crkve dolaze ovdje u salu, sada imamo mjesto. I prostor, ovdje će se lomiti kolač u sali i onda svi će tu biti usluženi od kuvane rakije, kuvanog vina, ribe, kolača, sve što nas za slavu i kod kuće što slavi, to je sve i ovdje. Šta vi mislite o ovome ovdje što se radi? Šta, sve super, okej, tako i treba da bude. Da, u selu da se živi. Da. Da. Znači sve je spremno i za venčanje, tako gledamo, šta yes. Ti kažeš ovdje o ovim akcijama, Marko, vašom, idete li da radite s Markom, ne treba da radite? Idemo ja što kako neće. Idemo, idemo. Što se u suštini tiče, sve je super, drago nam je što se Marko Marković, moj stric, vratio u selo ovdje i to je s neke strane da nije super za bilo, selo. Ne bi bilo ni ova zgrada, ni asfalt, ne bi bilo, znači... Ikonu Belog anđela za parohijski dom darivala je Bajnobaštanka Negosava Pavlović, inače rodom iz Gvozca, koja se ikonopisanjem bavi dugi niz godina. Ona je naslikala i carske dveri za crkvu. Nedaleko od crkve nalazi se i česma iz koje teče, kako meštani kažu, lekovita voda korisna za oči. Voda je sa izvora ispod same stene. Pola kilometra ispod same stene ima pojavio se izbor. I voda je mnogo lekovita. Ja dolazim svakodnevno ovdje, umivam se, perem oči, mnogo im pomaže za vid. Stalno imao sam upalu, oči, sve neko belo mi izlazilo na kraju. I kako dolazim tu i umivam se tom vodom, to je nestalo kao rukom odnešeno. Sada smo napravili česmu da taj višak ne odilazi bez veze, pošto dolaze i meštani tu, nostaju flašama i koficama kući i koriste za umivanje i za... I za očim. Zahvaljujući lepoj i toploj jeseni, Obrad Mijatović i njegova supruga Ljubinka dugo su boravili u planini iznad Gvozca, gde im je stado od 70 ovaca bilo na ispaši. Uče sam sišao iz planine. I kako je bilo u planini? Pa, u planini je bolje nego ovde. Pa što si silazio? Ali zbog slave. A slave? Slave. Ljudi, mogu vam se zahvaliti, idem i Imaš gore kolibu, imaš struje? Imam gore sve. Evo ovo je supruga tvoja. Jeste, jeste. Pa i bila i ona gore? Jeste, jeste, bili, imamo gore sve fino. Ajde na vrate drugi put. Imamo ovaca 70. Jeste. Pa ko čuva sad ovdje? Pa evo i u torusu sad. Malo se ovdje pase. Pase gore, jeste. Pa dosta, kako to uspevaš, imaš hrane za sve? Pa imat će, davat ćemo žita. Da, da. Jeste. Koliko imaš koza? Imam tri kozice, jednog jaršića. A gdje ti je kuća ovdje? Evo je. Evo je.
Pa kada ćeš opet u planinu? Ako da Bog, čim prođe zima, tamo negde 22. ovoga marta. I tamo sam po celo leto. Koliko imaš godina? Ja! 67. teram. Dobro. Ali ne vredi, nema naroda. Prošlo je sve dobro. Sve je prošlo dobro. Ne se hraniš zdravo, šta je gore? Jedem sir i mleko od koze. I to jedem i imam gore isto u plasteni. Sve je gore uspeva u nas u planini. Nema naroda. Ja samo znam kad je bilo 20 kuća ovčića imala gore na ovčijskom delu. 20 kuća koji su zimovali zimi. Da, da. Ali sad nema niko. Nema, nije košeno pola. Jesi i ti za njih gore? Jesam, jesam. Šta ću ja bez njega? Ne znam šta. Koji bez koza? Ne čuvate se tu. Sad kad smo stariji, sve jedno drugo više trebamo. Jes, a kad je bio u Budvi, kad je bio onda... Ja sam... A bio je on dobar i u Budvi, radio. Ja šta. Jeste. Ja šta je. Pa tu mu je srce propalo. Pa ne znam. Neće da kaže. Optimizam i vedar duh naših sagovornika zadržat ćemo do kraja i u priči sa legendom Gvozdca, nadaleko poznatim pevačem Radenkom Pavlovićem, koji pesmom pronosi lepotu celog bajnobaštanskog kraja. To ja mislim Bogom dato od mali nogu, ta želja za pesmom, to je vuklo, išlo se po igrankama, gde je neđe muzika, ima negde sviraju, to je velika želja bila, samo da dođem, zamolim muzičarem, daj da otpajem jednu pesmu, ali ja mislim, ipak to je Boži dar, glas da ti da neko i da bude, ja mislim, to je Bogom dato. Pesma je radost i ti si u njoj. Dakle, pored toga što si snimio više tih pesama, ti gostuješ često i na veseljima. Dokle si najdalje stizao? Pa šta da ti kažem, Srbo, mnogo prolazim. Prolazim celu Srbiju i od Pink televizije, Happy-a i mnogi televizija i Bosne i vani ide, radi se, veselja ima mnogo, ali sam i kao čovjek pozitivan i sa narodom, sa ljudima, em što ne da se hvalim i što se peva to dobro i Bog ti podario to grlo, ali sam ostao i normalan, prirodan, prevržen svome kraju i svojim ljudima. Imam dobar pristup prema gostima i radi se i od vašera. Nema Srbije, nema mesta u Srbiji gde nisam te vašer od Čivijade, Šabačke, od... nema mesta gde nisam te vašera radio. A ne bi loše bilo za kraj i ove emisije i svega da ovu tvoju himnu o Bajnoj Bašti, gde je Drina, gde je Tara, ovako bez muzičke podloge, a posebno mi malo i muzičku podlogu, pokušaš da otpevaš. Ma kako da ne bi mogla, Srbo? Aj, kreni. Volim baštu, peručac i drinu, lepe cure uživam u vinu, reku Drinu, ponos moga kraja, ona mi je simbol zavičaja. Gde je bašta, gde je Drina, to je moja dedovina. Gde je Tara, gde su jele, tu sam rođen, moja sele. Mnogo je važno biti lokal patriota, to znači voleti ovaj kraj. Da. I ova pesma koju si pevao i još ću malo otpevati, je ono što ti daje obeležje. Bio sam s tobom u Valjevu, svi te znaju, gde god dođem, svi viču. Tako da sam srećan što sam te upoznao i mnogo mi je lepo, jer pesma je ono što nas drži. No, da ne pričam, više narod voli da se peva. Kreni još malo. Dobro, Srbo, znam da voli narod da se peva, ali imam i sinovca isto, Peki i Pavlović, bili ste gore. Isto vrhunski harmonikaš, isto znači njega sam povukao sa mnom kad je mali bio. Ja sam kupio i harmoniku i krenuo, sad je izrastao isto u velikog svirača i on je po televizijama i mnogo, znači momak prva liga. Bravo. Ali ne bi loše bilo za kraj da otpevamo refren. Ja i ti, Srbo. Ajmo. Gde je bašta, gde je Drina, to je moja dedovina. Gde je Tara, gde su jele, tu sam rođen, moja sele. Tako je, Srbo, brate moj. Ajmo. Thank you.
skok. Bio sam ti druže u tvom rodnom kraju, tvoju staru majku našao sam samu. Zaplakao sreće kad me prepozna, šta je s mojim sinom, ispričaj mi sada. Zaplakao od sreće kad me prepoznala, šta je s mojim sinom, ispričaj mi sada. Vratit ću se, vratit ću se, moja majko, znaj da te vidim dok si živa i moj zavičaj. Vratit ću se, vratit ću se, moja majko, znaj da te vidim dok si živa i moj zavičaj.